Dobar dan želim svima. Danas ću praviti jedan dezert koji je stariji više od 51 godine. Kada sam ja počela da radim u restoranu, taj dezert je već bio na meniju. Ostanite sa nama. Pravit ću palačinke u šatovu, zapečene u rerni i flambirane sa rumom. Prvo ću spremati palačinke, za to mi treba mlijeko, ulje, so, brašno 300 grama, 1 kesica vanil šećera, 2 jajeta i 2 deci vode. Palačinke ću posle filovati sa levenim orasima. Pa se vidimo. Palačinke ideš da ispečeš? Palačinke Nema idem da potrebe ispečem. da pravimo video za... Da. Svako zna da ispeče palačinke, Da. mislim. Eto, Kad umutim. ispečeš palačinke pa se vraćamo nazad. Tako je. Gospođo Nikolić, Ja, da. evo nas nazad. Jeste. Sada palačinke sam ispekla, sad ću da ih nafilujem sa... Čekaj da vide ljudi da si ispekla Da, palačinke. da, pa dobro, se vide. normalno. Ne treba da pravimo video kako se peku palačinke, valjda Ma svi da, znaju, pa da. ja mislim da i moja Lara 11 godina ima, pravi palačinke bez problema. Jeste, jeste. Sad ću ih nafilovati sa orasima. Neću baš žaliti, a neću ni preterati zato što će biti i ovog fila. Tako, Evo, znači mama, molim, praviš ove, koje? znači palačinke u šatovu. Jeste, Recept ti si počela da radiš, ako se ja sećam, kako si mi pričala, u martu 1975. godine u restoranu. tako je. Znači, taj recept je star više od 51 godinu kad si ti počela da radiš, a on je već bio na meniju. On je već bio, jeste. I ti nikad nisi meni pravila ove palačinke u šatovu. Pa znaš šta, Dalibore? Bavio si se sa sportom, Jesam. jel tako? Onda si imao drugu ishranu. Ba jesam. i Pa ne koristim. može i pare i jare. Ne može i pare i jare, ne može. Ali danas može pare i jare, ovaj rub ide u te palačinke. Jeste, pa zato se i kaže nikad nije kasno. Nikad je kasno, ili možda sipamo uvu, si rekla? Jeste, naspi. Znači, sipamo uvu, znači, koristite neki rum dobar Ili konjak, ili konjak, tako je, može i to. ali originalno vi ste koristili rum. Rum, Puno. da. Ovo je 0,05, ja. Tako. Idemo u džezvu i Kad ja sad ovo nafilujem i umutim šato dobro, i stavim šato u rernu na par minuta, da. da on malo se zapeče, onda ćemo taj rum da zagrejemo. A ja ću ga stavim sad tamo onda, samo da stoji. Možeš, da, možeš. Stoji samo tu. Slobodno stavi. Ništa ne smeta. Ovo nam ne treba više, hoćeš da ti drvneš jedno za... Naopako. Kaže, nije naopako, nego tako rade. Mama, nikad nije kasno. Ja, da, sad si me baš... Da, nikad nije kasno, ali za mene to ne ide. Meni to. Stavit ću ja ovo. Dobro, evo, palačinke smo nafilovali. Sada prelazimo da mutimo šaton. Dobro. Ili šne od pelanaca. Pa reci kako se pravi, kako ti Pa praviš. evo, mislim. upravo hoću da kažem. Ja ću ulupati ovdje 3 jajeta, pa odvojit ću belanca od žumanaca, mutit ću belanca za 3 kašike šećera. Na svako jaje 1 kašiku šećera. Kada umutim u čvrst sneg, onda ću dodati žumanca, blago ću ih izmešati ne mikserom, špatulom, i to je dovoljno i onda ću to sve da prelijem ovdje preko ovih palačinaka. Kad to uradim, one su spremne da idu u rernu, da se zapeku. Da. Koliko ih pečeš? U rerna da se uključi na 180, to je dovoljno. A koliko ih dugo pečeš? Par minuta, ne treba puno, vidjet ćemo mi kad dobije boju. A, dobro. Da, kad on dobije boju, onda ćemo izvaditi. Ovo ste pravili za jednu osobu u 4 komada. Ne, to je šato za 2 osobe. A, šato za 2 osobe, da. Pa mislim Momak i devojka, muž i žena. Pa Boga mi su dolazili mladi, zaljubljeni i starije gospođe sa svojim supruzima i Voleli su da prijateljima. jedu, jel da? Da, kako da ne. To je bila velika poslastica. A u to Pa vreme šta pre misliš? 50 nešto godina, da. Da. Da.
Dobro, sad mi ćemo to da počnemo da radimo. Ajde. Ti Jest. pomognem nešto? Ajde, Šta treba? da lupaš jaja. Polupam, ajde, Da, kako? Šta ma treba? šalim se, ja ću izlupati, a ti ako hoćeš da izvadiš žumance. Žumance? Jeste. Ja dobio sam ovu ribu od mog prijatelja Marka, Da. baš za žumanca. Pošto ja pravim pastu carbonara, on kaže, evo Dalibore, Da. samo da se ne razlije žumance, onda je to Neće, polako ću ga spustiti. Evo ga. žumance. Bravo. Gdje ovo da staje na mini sleti? Meni ćeš da daš. Znači žumance ovdje. Ja, tako je. Up. Bravo. Vidiš kako si lepo uradio. Evo ga, žumance izašlo. Jeste. Sad ćemo drugo. Polako ću ga isto spustiti da se ne razlije. Evo vidiš. Ajmo. I njega izvadiš. Opala. Bravo. Evo ga. Bravo. Drugo. Boga mi funkcioniše, Mark, ova tvoja riba. Mark, this fish is working very good. Evo i ovo treće. Tako. Da, treba mi mikser. Evo idemo, mama. Čekaj, izvoli. Hvala lepo. Da ga uštekamo vamo. I to. Jeste. Sad ćemo malo Malo da pravimo pravimo buke, a? buke. Ajmo. Jeste. Mutit ću belanca uz postepeno dodavanje ove 3 kašike šećera, jer imam i 3 belanceta. Dobro. Počinjem. Izvinjavam se na buki. Nema veze. Jeste. Ovo smo, Dovoljim kameru ovo da se... smo umutili. Evo, samo sekund, približim opet, dobro. Da. Samo da... To ću ja da razmontiram. Dobro. Izvoli. Hvala. A ja ću da uzmem jednu spatulu. Je li ima ovdje? Gdje su ti dado? Kako? Evo je ovdje, izvoli. O, tu je. Na ovoj strani. Odlično. Ja ću sada u to da dodam ova žumanca. Jedno po jedno. Samo moment, sačekaj, uvalila si mi mikser, ne znam da li se vidiš ti na kameri, spustio sam kameru tu. Dobro, mislim, vidi se posuda. Da. Sad ću da tu spuštam žumanca jedno po jedno i samo blago da ih promešam. Spustila sam jedno, evo i drugo, evo i treće. Tu. Sada to samo blago da izmešam kašikom, ovom špatulom. Nema više miksera, samo to. To je gotovo. To sada ide preko ovih palačinaka koje smo nafilovali. Tako. Blago sam ja to uradila da se dobije ovakva masa.
Bravo, vidi se. Jeste. Planirao sam ja to. I sad ću ja to polako ovako da stavljam na naše palačinke. Malo ćemo i ovamo. Da bude, ne treba da bude ravno, nego onako malo uzdignuto. Da. Ne treba ga poravnjavati. Sad držim nezgodno. To je, još ima malo. Kod mame nema ništa da se baci. Nema bacanja. Nema, i šerpe smo lizali. Jel tako, sine? Jesam. Da. Sve ste čekali kad ću da stavim. Ovako ću ga malo. To je to, jel? Jeste. Ja Sad ide u rernu da se malo zapeče. Tako. Znači idemo u rernu sa našim šatoom. na 100. 80 stepeni da se malo zapeče pa se vraćamo. Ajde. Da. Mama krupan kadar rera. Tako. Šta je sljedeće? Sljedeće, kad izvadimo palačinke u šatovu napolje, onda ćemo ugrejati rum, stavit ćemo palačinke tu, preliti rumom i zapaliti. Sad idemo gremo rum, jel? Tamo ti stoji džezva iza, ne Jeste. vidi se, pomeri se, tako. Znači sad pališ da se ugreje rum dok se ovo zapeče, jel? Pa prvo ću da izvadim, u međuvremenu ćemo to U uraditi. međuvremenu, znači samo rum treba ugrejati. Samo ugrejati. Ne treba da bude, ne može to da kuva, to će se zapaliti. Ne, samo da Samo se ugreje. Tako je, Dobro. I onda se vraćamo nazad. tako je. Evo nas nazad. Jeste. Palačinke su se fino zapekle, sad idem da ih izvadim iz rerne. Dobro. Baš su lepe ispale, vidi. Jeste. To smo uradili. Rum si ugrejala tamo. Jeste, rum je ugrejan i sada ću ja da prelijem ove palačinke, a sina sam zamolila da priguši svetlo da bi se... Da bi se vidio plan. Idemo, znači mama, Jeste. da ih flambiraš Jeste. sa rumom. Jeste. Ovako ću. Vidi se plamen. Da. Lepo. Jeste, to je to. To je to. Jeste, to je to. Još vamo gori malo ćošku. Da, Kako ona dobija, ono podcrni malo. Jeste. I sad ćeš da ih serviraš. Jeste, sad ću da ih okrenem ovako da mi je lakše da serviram. Sad ću ja da pređem tamo. Pa može, izvoli. Neko treba da degustira to. Nego šta? Opa, tako. Pardon. Tako. I još jednu ću ti staviti. Palačinkicu. Evo ga. Još malo ovog šatoa. Može, sve mama može. Evo sine. Znači, sin, ceo život praviš palačinke, svašta nešto. Nikada mi nisi napravila palačinke u šatovu sa ovim. Evo vidiš, nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Prijatno. Hvala ti. Mama. Kaži. Šta je ovo? Ja znam. Znam Ja da znam ti i znaš. miris i ukus kako je. Majko, šta je ovo? Da. To je nekada, kažem, pre 51 godine bio veliki specijalitet. No, ovo je sad. Da, On me zezati, pogledati ovo. da. Ljudi, koja kombinacija ukusa, ne mogu da je.
Bože, Bože. Hvala ti na ovom receptu. Molim, eto, i pokazala. Stvarno ne mogu da verujem. Sad ćeš ti da praviš vama, kad se uželite. Šta je? Da, lepo je, Šta jako je ovo, lepo. čoveče Boži? Da. Ajde, mama. Neću sad ja jesti. Neću sad jesti. Pravit ću ti da jedeš za sve ono što nisi smeo da jedeš. Što nisam smeo da jedem. Da. Ljudi, ovo je, znači, recept stariji od 50 godina, da ne, znači, zaista vas ne foliram, Da. nikada nije sa mnom podelila ovaj recept. Znači, odlučila je da napravi kroz neku konverzaciju koju smo imali, spomenula mi je, znaš, kao palačinke smo pravili neke u šatovu, još 70. godina, pa to sa rumom, kaže, ja gledam na internetu, to niko ne pravi, svi nešto vino, ovo, ono, ali to kaže, nije to. Da. I to se kaže, zameša belance, pa se polako sa žumancetom i onda se previ u palačinke za peku i onda se to flambira. Rekao, ja isto rekao, nisam to vidio nikada. Niti mi je to ikada reklo u životu. I evo sad je odlučila to da napravi ljudi, ja sam se šokirao, znači ne mogu da verujem, znači kakav je ovo ukus i šta je ovo, znači ja mislim da napravite ovo, probajte ovo što kažeš ti sa konjakom ili sa rumom. Jeste. Ali vi ste radili originalno sa rumom. Sa rumom smo radili. Da. Znači ovo ljudi, eksplozija ukusa, ovo nije normalno. Znači šta je ovo, mama? Znači sa ovim... Divna poslastica. Divna. Sad me ne čudi što su vam u restoranu, znači znali ljudi Da čekaju ispred restorana na parkingu, da neko ustane pa da vam uđe u restoran, u baštu ili... Pazi, da. Ljudi, ako volite kako spremamo našu domaću tradicionalnu hranu, ovo je stvarno jedan originalan recept, ja ovo nisam vidio do sada. Zapratite naš kanal ako volite kako kuvamo. Nama znači svaki pratilac, sa vama, kao što kažem, i mi rastemo, naš kanal raste. I šta da vam kažem? Jeste. Vidimo se u narednom videu. Nekom drugom prilikom. Jeste, drugom nekom prilikom. Hvala vam. Izvini. A sada vas puno pozdravljam i šaljem vam jedno srce. Hvala vam svima. Veliko srce. Ćao. Prijatno. Prijatno. Ćao. Mama. Molim. Bravo.